A mi sada idemo do radija. Moja koleginica Jelena Mirković ovog jutra razgovara sa Goranom Sultanovićem. Jelena, dobro jutro tebi još jednom i tvom gostu. Izvolite. Dobro jutro, Marijana, i tebi i svim gledalcima još jednom. Evo, nakon servisa, naš gost ovog jutra je naš glumac, poznati Goran Sultanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Sinoć izveden kabare Gorana Sultanovića. Recite nam, kakvi su vaši utisci? Kakva je publika ovde? Publika je svuda ista. I za utiske trebali ste pitati publiku, a ne mene, zato što sam... Ja sam, zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije, došao prvi put, nećete verovati, ovde i čim sam došao, odveli su me u portu manastira, tako da vrlo sam uzbuđen, ja znam da svi govore, ali eto, moglo mi se desiti da svog veka ne posetim Kosovo i Metohiju. Trudio sam se da ljudima predstavim deo onoga što radim. Ja mislim iskreno da se to ljudima dopalo, a prave odgovore ćete dobiti od ljudi koji su sinoć bili na tom koncertu. Recite mi, vi ste glumac, šta je sa glumom? Sa glumom je sve u redu, nije u redu sa kulturom u Srbiji, na Kosovo i Metohiji. Zapravo, živimo u vremenima, a uvek se za kulturu najmanje odvajalo. Sad su izgleda došla ta vremena da smo svi u velikoj krizi, a nažalost sve košta. U vreme moga odrastanja i stasavanja na onom prostoru izlazilo 30 glumaca na 22 miliona stanovnika, sada mi u zemlji Srbije samo izlazi 100 glumaca. Znači, mnogo ljudi, produkcija zahvaljujući malim sredstvima sve manje i manja, i meni je jako žao mojih kolega koji su se upustili u ove vode koje su inače jako neizvesne, da žive u vremenima kada za kulturu ima malo para, i malo projekata, i baš se brinem kako će oni nastaviti svoj život i svoje karijere. Malo pre smo pričali, vodili priču o glumi. Recite nam, vi ste učestvovali u snimanju serije. Da. Koja je u pitanju serije i šta? A sada? Da. Pa upravo sam završio seriju sa Neletom Karajlićem. Zapravo to je nastavak serijala njegove kultne emisije Top lista nadrealista. On je sad to pretočio u nadrealnu televiziju. Naime, priča je o jednoj maloj televiziji koja sa svojim problemima koje vi svakodnevno imate ovde, koje gledalci ne vide, kako se suočava sa tim problemima, i na jedan vrlo satiričan način govori o svemu onome što nam se svima dešava u ovom trenutku. Pored mene tu su još i moje kolege Nikola Kojo, Zoran Cvijanović, Vesna Trivalić, gomila mladih glumaca. I ja se iskreno nadam da ćete i vi ovdje imati priliku to da gledate i da će to se dopasti ljudima, jer posle dugo vremena se pojavljuje jedna priča koja je i satirična i duhovita i dobro i kvalitetno urađena. Vi ste inače autor Kabarea. Recite vam, kad je nastao i kako je nastao? Pa da vam kažem, ja nisam autor. Autor su srpski klasici i savremeni pesnici, i neki mladi neafirmisani pesnici. Jer sve što ja izgovorim u Kabareu je zašlo iz pera nekih pametnijih i kvalitetnijih ljudi od mene. Ja samo koristim poeziju da, ne znam, Lazu Kostića pevam kao modernu baladu, da Balaševićeve stihove govorim kao ozbiljnu poeziju, da pokušam da predstavim, ne znam, ljude koje vole poeziju, poput moje koleginice Ljiljane Lašić, koja je napisala dve sjajne pesme. Kabare je nastao 99. godine, u ono vreme kada su nas zasipali poklonima milosrednog anđela u pokušaju da ostanemo normalni, da čekamo one sirene, jer smo tačno znali, bar u Beogradu, kad će oni to nam poslati te paketiće predveče, i da bi nekako to preživeli, mi smo se bacili tako da za naše drugare sednemo i nešto radimo, pa su onda ljudi počeli da dolaze, pa su počeli da ovde kumove, pa smo i počeli da naplaćujemo karte. I evo ja već 13 godina, preko 600 nešto izvođenja, mada ne postoje 20 kabarea. Znači, ovo što sam uradio sinoć, večeras ću u Mitrovici uraditi bar za 20% nešto drugo. Zahvaljujući kabareu ja sam obišao, ne znam, celu Evropu, celu Srbiju. Evo, sad sam bio na Kosovu, bio sam u Republici Srpskoj, u Cirihu, u Parizu, u Madridu, na jesen idemo u Australiju, jer su dani srpske kulture. Ja sam vrlo počastvovan što sam,
eto, mene odabrali da na neki način našim ljudima u dijaspori predstavim kulturu u zemlji Srbije. Vi ste imali više nazive kabareja. Jeste. Recite vam koji je sad naziv i koji su bili prethodni. Pa da vam kažem, ja menjam nazive u odnosu na periodično svake 2-3 godine. Kada sam govorio o gluposti rata 99. godine, taj kabare se zvao Tri ratna druga. U posleratnom periodu, posle 2000-te, ja sam to naslovio Ja pevam svoj bluz. Pa sam onda, ne znam, to nazvao Beograde dobroveče, pa, ali u narodu, jel kažu ljudi, ja sam to gledao. Ne, niste gledali, jel ovo što sam izveo sinoć kada bi radio večeras, bar bi čuli, ne znam, 20% novih stvari. Još uvijek je to Put u Evropu nekakav naslov koji ljudi najčešće primenjuju kada najavljuju moje nastupe gde god odem. Znači, naziv je Put u Evropu? Pa, Put u Evropu. Ja i dalje sam, vrlo poštujući neke evropske vrednosti i kvalitete koje oni imaju, ali još uvijek od nas stiže samo ono što je, čime se niko ne bi podičio, tako da sam ja još uvijek pri naslovu Put u Evropu. Nakon Mitrovice, gde putujete dalje sa kabareom? Nakon Mitrovice, pošto mi daleko stanome, vraćam se u Beograd, ali ne, imam u Gardošu, u Zemunu prave te neke letnje, pošto sve manje ljudi ima para za odmore, pa svi gradovi po Srbiji uglavnom pribegavaju tim nekim letnjim pričama. Na Gardošu imamo koncert 13. Onda imamo u Kladovu, čini mi se, da, u Kladovu 30. Pa treba da idem za Vrnjačku banju. I onda 3. septembra, ako Bog da, kreće na taj put koji me ne raduje mnogo, jer ja sam ovisnik u loših stvari, kako će izdržati 24 sata bez cigareta, jer put osidnija traje 24 sata, to je ipak malo mnogo. Ja sam nedavno pročitala u jednim dnevnim novinama da vi ne čitate novine. Ne, trudim se da ne čitam novine, čitam TV program i trudim se, jer ako uzim novine, od prve strane odmah mi pritisak nabiju kukum od FAP-a, imam pritisak 200 sa 160. Naša štampa je takva da su sve novine prepune izjava naših estradnih zvezda. Strašno smo spremni da pljujemo jedni po drugima, vrlo retko hvalimo jedni druge. Tako da, pošto su to teme koje mene ne interesuju, trudim se da, uglavnom samo pregledam slike i oko 2 sata popodne i gledam šta ću da gledam na televiziji to večer. S obzirom da su stanovnici prvi put sa centralnog Kosmeta imali priliku da ovako nešto čuju, da li možemo ponovo očekivati vaš dolazak? Da vam kažem, kad god ja da bih nešto radio, mora neko da me pozove. Kad god da budete pozvali, ja ću vrlo rado doći ovde, jer imam utisak da, pored tog vaspitanja, kako se to popularno zove pink kultura, ja poštujem ljude koji to konzumiraju, ima dosta mladog sveta i nekih ljudi moje generacije, kojima se dopada to što radim, i eto, obećavam vam, ako bude uslova i prilike, da ću i neke svoje kolege animirati, da ih povedem kao goste, pa da, eto, ponovo dođem kod vas, jer prepun sam utisaka koje ću srediti tek kad se vratim u Beograd. Hvala vam puno na ovom gostovanju, hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji program televizije Most. Marijana, eto toliko, čuli ste razgovor sa glumcem Goranom Sultanovićem, on večeras dolazi u Mitrovicu, mi vam želimo prijatan ostatak dana i uživajte večeras. Jelena, najljepše hvala tebi i tvom gostu, a pošto...